Ja se zovem Dragana Vujinović, mada me više ljudi znaju kao Draganu Majkić u mom mestu. Dolazim iz Futoga i imam 44 godine. Jedno vreme sam radila s Full House-om i znam da su, na primjer, oni mi je ono, dolazili 100 zvezde Granda kad smo posle naših svirki i uvek su mi govorili što se ti ne prijaviš, ja nešto nisam htela, među vremenom se udala, rodila sam dva dečaka i posvetila sam se njima i onda je život išao nekim drugim tokom i ovo mi je onako baš prilika da ostvarim neki svoj san. Pa sem treme je bilo sve odlično. Ja mislim, baš sam zadovoljna. Mada uvek može bolje. Kada je publika onako skočila, tačno sam i ja onako dobila malo i poleta i bilo mi lakše da pevam. I tu sam već onako malo izgubila i trema. Baš je bila fenomenalna atmosfera tog momenta. Kad sam ja počinjala da pevam i kad je možda krenulo sve uzlaznom linijom, ja sam u suštini želela decu. I htjela sam se ostvarim kao majka i zbog toga mi nije žao. Ali naravno da negdje onako u podsvesti bih volela. Da. Mislim da je ovo mojih 5 minuta, pa i da ne bude, da ne prođem dalje i kako god da se desi, ja sam srećna, zadovoljna i drago mi je što ste mi dali šansu. Smatram da u životu stvarno nikad nije kasno, ni da se nauči neka nova veština, da se dođe ovako jednu emisiju i da bilo šta, znači nikad nije kasno, da se završi fakultet, mislim u nekim, šta god, znači šta god, da se krene novi jezik, baš ništa nije u životu kasno.